direktni, nisu otkazani nego su odloženi. Optužbe i prozivanja koje su počeli pre nego što je završen rad na drami Siniše Kovačevića sada zamenjuje pitanje šta je to što je uznemirilo upravni odbor i uzburkalo javnost. Moguće razloge naveo je sam autor u intervju u Blicu. Činjenica je da se radnja čudesnih odigrava u Jermenskom manastiru, da je 7 smrtnih grehova ophrvalo neke od junaka komada, da je homoseksualnost prisutna u njihovim komplikovanim odnosima, da ponekad razmenjuju proste reči, ali cenzura u pozorištu u drugoj deceniji 21. veka u demokratskom i slobodnom društvu jednostavno nije prihvatljiva. Prvi čovjek Narodnog pozorišta kaže da je sednica prošla u prijateljskom i konstruktivnom duhu i tonu i da čudesni ostaju na repertuaru. Probe najavljuje za proleće, a premijeru za jesen. Umeđu vremenu sam ja pokušao nekako da nešto nađem, neko rešenje, da nešto vidimo oko tog teksta oko koga se potpuno nepotrebno digla tolika buka i prašina u javnosti. Ali je zaključak, upravni odbor je prosto potvrdio svoju odluku da će se taj tekst raditi po isteku godine Milanskog edikta zbog raznih razloga, prevashodno iz razloga što to prosto tehnički sad više i ne možemo da stignemo. Znači u tekstu tu nema ništa sporno? Gledajte, šta može da bude sporno u tekstu Siniše Kovačevića, jednog našeg renomiranog i uglednog dramskog pisca, o čemu mi sad treba da vodimo računa na Narodnom pozorištu? Pre zasedanja upravnog odbora Siniša Kovačević je tvrdio da je Narodno pozorište uvelo cenzuru i zabranilo njegov komad. Posle odluke članova upravnog odbora da predstavu odlože za jesen, nismo uspeli da dođemo do komentara Siniše Kovačevića. Ostao je dosledan politici stranke koje pripada Demokratskoj stranci Srbije da za B92 ne daje komentare. Da obrazlože svoju odluku nisu bili voljni ni u upravnom odboru, čiji je član između ostalih Milka Forcan, a kojem predsedava Radoslav Lale Pavlović, scenarista, dramaturg i savjetnik predsednika Srbije za kulturu, kojeg ministar kulture naziva moralnim čuvarom sadržaja koji se izvode na scenama Nacionalnog teatra.